Ćao ljudi! Na pamet mi je pala jedna blagorečeno luda ideja da za samo 2 dana biciklom izvozim 600 km Dunavskom magistralom, ali sa rumunske strane i to potpuno sam. Jedna zmija se sprema da me napadne. Teška priča. Sad sam testirao, da li sam za to ili nisam, očigledno nešto nisam. Sutra se vraćam busem izgleda. Ako me poznajete, znate da volim da guram svoje limite i svakodnevno izlazim iz komfort zone. Neko je jednom rekao, iza granice straha dolaze najbolje stvari. Nego 600 km, zvuči užasno i jeste užasno. Najavljuju preko 40 stepeni, ali kad ako ne sad. A evo ga i bajs, običan aluminijumski. Ništa karbo, ništa fancy. Malo vode, malo volje i to je sve. Kondicijski nisam nešto, iza sebe imam par jačih vožnji i to je to. Samo sam skupio jaja i krenuo sam. Pa dobro jutro. Na što smo se pripremili? Nekih je 3:24. Lagano krećemo put Rumunije. Prvi challenge za danas je da pređem preko 300 km u jednom danu. Pa hajde da vidimo da li ću da uspem. Za današnji challenge krećem iz sela Medveđe. Plan je da pređem kroz Veliku Planu, Smederevo, Belu Crkvu, onda granicu na Kaluđerovo. Odatle nastavljam kroz Rumuniju prema Moldovi uz samu obalu Dunava, uključujući i pogled na Golubac s druge strane. Cilj za danas je Kladovo. I krećemo. Polako sam se uputio prema Svilajncu, ne znajući da je nešto već krenulo po zlu. Ježić. Majmune. Što se tiče temperature u pola 4 ujutru, 21,5 stepen. Kao i prošli put, mozak. Zaboravio sam pasoš. 2,5 km u vetar. Idemo dalje. Ovo neki deja vu, a? Trenutno je 4:15 ujutru i polako se sprema izlazak sunca. A mi... Već smo u Svilajnac, prirodnjački centar. Idemo. Gas, gas, gas. Kakvo prelepo jutro, ne znajući šta će me sve dočekati u toku dana. Kakav izlazak sunca. A mi lagano stigli već u Veliku Planu. Idemo dalje. Idemo lagani doručak, pohvalno belo. Pa prijatno. I to je bilo posljednje prijatno za danas. Doručak je bio prejak, ali ja sam se ohladio i sad se smrzavam. Čekamo sunce da nas ogreje malo, a ima da se pregrejemo danas. Lagano ulazim u Malu Krsnu na 70 km do sada. Kreće kišica i moram da zaštitim ovaj ranac da mi tehnologija ne propadne. Inače, danas je radni dan, laptop i oprema su mi u rancu. Moram i da radim dok vozim, još malo dotežam sebi. Smederevo je tu, ali mi idemo desno, jer idemo za Belu Crkvu. Kako vozim magistralom, ovaj deo postaje sve opasniji. Trotoara nema, a kamioni jure uz moje rame. Baš je ludilo na ovoj magistrali, samo piče ovi kamioni, nenormalan broj, samo izliću. Nakon preživljene magistrale nastavljamo put za... Kovin! Ovi kamioni će me ubiti. Idemo u market da kupimo neko piće. 25,5 prosječna brzina, 93 km, 15 do 8. Idemo za Belu Crkvu. U ovom delu puta polako osjećam umor i ulećem u neke rojeve mušica, koje sam već pola progutao. I neke mušice sitne, samo lete i kače se, i lepe se i na glavu, i ulaze i u oči. I se neka gužva nešto, neki rojevi. Ovdje mora da napravimo blagi predah, imamo ovaj snikers od metar. Idemo dalje! Nakon porcije mušica i jednog snikersa nastavljamo dalje. Ovdje me je oduševila biciklistička staza. I sad vraćamo ovdje. Znači u Beloj Crkvi na 138 km pravimo jednu pauzu, onako srednju, malo da se završi neki posao sa lepim pogledom. Legao sam na ovu klupu, ne ide mi se odavde. Idemo dalje.
Fino, ima svašta ovdje. Bye, Bela Crkva. Baš 7-8 km do državne granice. Nakon 150 km i velike vrućine, predamnom je ogroman uspon. Da li ću uspeti? Laganih 12%, ko zna koliko. Veoma sam radostan. Konačno, kraj uspona. Naravno da je uspon, to je ispust. Kaluđarovo. Eno je granica, vidi se u pozadini. Doviđenja, Srbijo! Jama da me dočeka spust. I taman kad sam se ponadao. Google kaže flat, a i nije baš flat. Ide uspon nekih 10%. Motaj, samo motaj. Ali za to golem spust, boga mi. Opa! Kako mi je pao šećer, stao sam na kratku pauzu, pa nastavljamo dalje. Temperatura 37. Nakon par jakih uspona i paklenoj temperaturi, ulazim u prvo selo, ostavši bez kapi vode i tražim prodavnicu gdje primaju kartice. Ne primaju kartice. Prolazeći kroz selo, uz sve poteškoće, nailazim na... Ovaj uspon je dobar. Već postaje naporno, a od marketa ni M. Ne znam šta će da bude. Na ovaj put bubrezi ispadaju, ništa ne valja. Poteglo se ovo, boga mi. Poteglo se. Očaran lepotom Dunava, polako zaboravljam na žeđ. Lepota. Lepota. Ajde da probamo market. Ako imaju kartice. Taman kad sam se ponadao. Ipak ne. Nastavljam do sljedećeg sela i nadam se marketu. Kako ljudi uživaju. Kola, kamp kućice, pecaju, spavaju. A ti, Dejane, vozi 150 km bez vode na 40 stepeni. Novo selo, a ja i dalje nemam vodu. Niko ne prima kartice po ovim selima, ali jedan dobar čovjek mi kupio vodu. Doduše, znao sam se pa sam uzeo kiselu. Osvežilo me. Sam tako. Krenulo da bude kritično. Sad je ekstra. Ali tu nije kraj mukama. Temperatura ne jenjava, direktno na sunce, 42 stepena. Lepota. A ja ulazim u Moldovu. Ovdje ću nešto da pojedem. Nakon duge i napete vožnje, malo da odmorim dušu. Stigli omleti. Pa prijatno. Ja i dalje gledam odmorio se, jeo, pio, idem dalje. Još 100 km, možda i 150. Challenge. Nije problem vožnja nego vreme, ovo sunce opeklo. 45 stepeni. Kako nastavljam pustim selima, challenge postaje sve teži i teži. Normalno da sam zalutao. Ne, put. Trebao sam odmah mape da stavim, sad gubim vreme ovdje. Ne košeno. Jao. Evo ga glavni put. Mora malo voda da se osveži, evo svraćamo u Peni. I polako se približavamo najlepšem predelu za danas, ne sluteći šta će se sve desiti večeras. Golubačka tvrđava preko puta, a ovdje je najširi deo Dunava. Ja sad tražim prilaz da slikam Golubac, možda ovdje. Nakon izgubljenog vremena, gubeći se, tražeći savršen pogled, nailazim na pravo mesto. Evo ga Golubac, konačno.
najdugačka tvrđava i najširi deo Dunava. Šta, idemo dalje? Stvarno najlepši deo Dunava i stvarno mnogo lepo. To je to. Još ovdje. Prelepo. Pogled ubija. A sada se polako približavamo najgorem delu ovog putovanja. Ajde baš da proverim koliko imam do Kladova i boga mi bolje da nisam. Zezao sam se ceo dan da sam krenuo malo ranije. Mada i sunce bilo preko 42 stepena na direktnom suncu. A sad još 102 km, a trenutno je 18:09. Vidjet ćemo na što će ovo da ispadne. Stay tuned. Nego čeka me uspon veliki. 1000 metra još. Nakon svih poteškoća koje su me iscedile, telefon crkava i tu puca sve. Umor, vrućina, žeđ, ništa me nije izbacilo kao taj trenutak, a do smeštaja još 100 km. Sam besan i ne znam kako ću dalje, ali kamera je ostala upaljena. Odlaze kalorije dosta stvarno. Još jedan negativan događaj. Još uvek se nisam ni smirio, a već nova nevolja. Penjemo, samo penjemo. Dižemo prosek, sunce zalazi. Već je 7 sati. Bukirao sam neki smeštaj u Kladovu za 17 evrića, odmah tu blizu granice. Tako da ćemo vidjeti. Uspon i dalje ne jenjava. Boga mi nema zezanja ovdje. Opasan uspon. Potrajaće ovo, boga mi. Ti još i ovaj menjač zeba. To sam negdje na pola ovog brda. Nažalost mora se gura. Ne može. Stvarno je uspon prevelik. I evo ga spust. 8%. Polako se približavamo kamenoj strukturi Kralja Decibela, gdje nastavljamo još 40 km do smeštaja. Ovdje je glava Kralja Decibela, a mi nastavljamo dalje. Opa. Mrak. Pa mi na oči. Teška priča, boga mi. Trenutno smo na nekih 307-8 km. Ostalo još 37 do smeštaja, a uspon tek kreće. Sad se zvanično smrklo skroz. Baš skoro se ništa ne vidi, ali samo uspon i dalje. Znači, konačno, makar malo spust. Ovdje dolazi trenutak gdje mi je sve preko glave, sam usred šume i mračnih puteva, besni psi i vozila koja prolaze uz moje rame, jedva ostajem na točkovima i prvi put stvarno razmišljam da se vratim busom. Ovaj deo je stvarno rizičan. Nije dobro. Tražio sam, dobio sam, evo mi sad. Znam za buduće i ako bi imao dete da mu pokažem ovo čudo. Znači pa ovaj tunel kratak. Samo lete. Samo lete po ovom putu. To ne zdravo. Niko do sad kočnicu nije pipno. To je to, državna granica. Bye Romanija. Ja da ti ne vidim više nikad. Idi bre u k*** od mene. Zaječar 115. Lele majko. Ma kaki bre. Vatam bus i u k***. Još 8 km i konačno da odmorim malo ovu dušu napaćenu. Malo pre divlji zapad ovam u Rumuniju, ovo je ludilo bre. Konačno, zvanično ulazimo u Kladovo, konačno. 11 je sati, na 340 km i 1700 metara ukupnog uspona. Nakon svega što me je sustiglo, više ne mogu da mislim, ni da osjećam. Ovdje staje sve. I nakon svega, konačno stižem u smeštaj, ali se vrata ne otvaraju. Par sekundi kao cijela večnost.
Nakon nekoliko pokušaja, treba ovako. Ovo jače. Evo. Komocija. Preživeo sam nekako. Gle, sve mi bube na glavu. Bože, ljudi, strašno. Na jelo, na kupanjac, spavanje. Ma šta nisam kupio? Znači 2 sa slaninom, rol viršla i pizza. Sad ćemo vidjeti šta mogu da pojedem. 340 km finalna cifra. Boga mi, za mene je ovo bio challenge nad challenge-ima. Sad sam testirao, da li sam za to ili nisam, očigledno nešto nisam. Sutra se vraćam busem. Vidimo se u nekoj od narednih avantura. Uspešnih 340 km u jednom danu. Ne znam kako bih opisao sve što se desilo. Od prelepih pejzaža do uspona i padova koji su me lomili. Besni psi, haos u glavi, mračne ulice i vozila koja prolaze tik uz mene. U jednom trenutku bio sam siguran, sutra idem kući autobusom, ali ne, ovde odustajem. Ali ne od puta, odustajem da stanem. Sutra idem da završim ono što sam započeo, do kraja. Ako želiš da saznaš gdje sve ovo vodi, supskrajbuj se na kanal kako bi me podržao da nastavim dalje. 11 je sati, a temperatura 43,3 stepena na direktnom suncu. Ja sam juče prošao 340. Uspon i dalje traje već. Pa jedno 7 km uspona čistog, još 2,5 km gurenja. Jedna zmija se sprema da me napadne ili ne znam ja šta. Nemoj da me napadaš. Tad me zvala majka, brine se, kira se, ja sam rekao da sam u smeštaju Zaječar. Teško ide, boga mi. Dobro jutro, fino jutro, kao u stvari više i nije jutro. Nekih je 9:53. Vrućina. Bicikl tu i dalje. Stiglo mi je malo posao pa sam radio i nisam mogao da krenem ranije. Polako krećemo put Zaječara. Krećemo prvo sa pakovanjem. Uspješno je smešteno sve u torbu. Evo ovdje je dron i ova baterija i ovo. Ovamo je ranac i tu je laptop. Sad mi je lakše malo. E pa zvanično u 10:30 krećem. Konačno. Novi je dan, a ja polako krećem. Danas je prva polovina challenge-a gde moram da pređem narednih 240 km uz mnogo uspona koji me čekaju. Šta vi mislite, da li ću uspeti da završim sve naspram svega što mi se izdešavalo? Polako polazim iz Kladova. Plan je da idem do Rgotine, a onda Zaječar. Često Brodica, pa preko Paraćina, Jagodine, sve do Medveđe. Bože, pomozi. 7% uspona narednih 1,5 km. I muke polako počinju. 11 je sati, a temperatura 43,3 stepena na direktnom suncu. Pa teško je, boga mi. To mali, spust 1,5 km. Stay strong. Ovde sam hteo da posjetim vodopad Blederija, ali kako bih sve stigao na vreme, odustao sam od toga. Dobar dan. Koliko su kruške? Sami ste rekli. Pa sam nego. Malo da se osvežim. A ne, ja imam partnerku, ali ona kaže nije luda da ide po ovoj vrućini. Volim? Ovdje prođu iz Francuske. Ma znam, ima tu ko hoće. Ja ne znam kako oni poslom izdržavaju, ne znam šta rade ti ljudi uopšte. Ja ovo jedva 2 dana se stavim. Ja nemam. Može pola kilograma. Hvala vam puno. Izvinite, odakle ste? Ja iz Despotovca. Odakle? Despotovac. A i dedi je zbunjujuće, otkud ja čak ovde biciklom. Dobro, juče... On je 60-70 km. Ako više putujem... Ja sam juče prošao 340. Za jedan dan? Za jedan dan. Bre, prijatno. Ništa, ja vas pozdravljam. Ajde, prijatno. Srećan. Hvala. Kako me je deka osvežio kruškama, možeš i ti tako što ćeš kliknuti subscribe da nastavim dalje. Trenutno na 53. kilometru.
ulaz u Negotin, ali mi ne idemo tamo, nego idemo za Zaječar. To je prvo Rgotinu i Rgotsko jezero, da vidimo najčistije jezero u Srbiji. Idemo u uspon. Sreće, sad imamo vodu. O, boga mi ima dosta. Ima ovamo da se tera. Nastavljam dalje, a ispred mene je jako dugačak uspon. Ovo postaje sve duže i duže. Da li ovde ima kraja, a vrućina radi sve više i više. Uspon i dalje, a temperatura 45 plus na direktnom suncu. Pa jedno 7 km uspona čistog. Mali spust, malo da se odmori. Približavamo se planinama. To je negde Rtanj, samo ne mogu da ocenim koji je od ovih. Nakon različitih padova i uspona, ovde guram dobrih 2,5 km. Sad na ovom usponu, nažalost, eto, već je pola 4, mora da se završava i postići. Malo radimo. Inače, baš smiješna situacija koju, naravno, nisam uspio da snimim direktno. Ja dok sam radio ovde, taman nešto sam se iznervirao za jedan projekat, čoveče, tačno ovde. Jedna zmija se sprema da me napadne ili ne znam ja šta. Kako sam se ja izdro, samo je šmugnulo ovamo, ali imala je jedno 1,5 metra. A malo pre sam sedeo u ovoj travi. Dobro sam prošao. Znači ona me skicirala taman da me ždracne, da me bocne, da me gricne. Teram dalje, završen ovaj deo posla, idemo. U najintenzivnoj vrućini nastavljam do kraja ovog dugačkog uspona. Napokon, posle dugog uspona dolazi spust i lepota naših predela. Dobre da trnemo, ovdje da trnemo. Idemo sad za Rgotsko jezero. A sada počinjem da se gubim tražeći Rgotsko jezero. Pašteno jebemo, sigurno. Inače, Rgotsko jezero je najčistije jezero u Srbiji. Kako se svi lepo kupaju, a ti Dejane vozi sad challenge od 600 km kako ne bi zakasnio. Trenutno je 5:20, a mi smo na 100. kilometru za danas. Krenuo sam, čini mi se, oko pola 11. Dobro, nije loše vrijeme. Za sad ide dobro. Zaječar, 2 km. Konačno. Ah, kad se samo setim ovoga. Zaječar 115. Lele majko. Ma kaki bre. Vatam busi u Shvatam koliko je dobro što sam odlučio da nastavim dalje bajsom. Ovo je više od vožnje, ovo je prava avantura. Ali to nije sve. Polako kreće još jedna noćna mora. Nakon par dešavanja u toku puta koje nisam uspio da snimim, dolazi do još jednog šoka. Sunce polako zalazi, a ja u svojoj nervozi ludilo nastavljam dalje. Opet kamera beleži sve. Nakon duže vožnje, ne bi li se izduvao, malo svraćam do prodavnice da nešto pojedem. A postoji mogućnost možda sandvič neki da se napravi? 3 sandviča. 3 sandviča? Da. Ovo je malo više nego planirano. Ovo je pola leba sve. Nakon jela, poteškoće se nastavljaju. Opet sumnjam u to da li ću uspeti do kraja. Bre, prijatelj. Opet neki pas, prema se. Kuci, nemoj da me napadaš. Ne. Run. Jao, nemoj neizbrdice, više bi voleo ravno. To znači da ću opet da moram da se penjem uskoro. Čovec, ovo nije normalno. Još samo 65 km do Paraćina.
Opet kučići. Kakav uspon. 8% uspon. Skroz gore. Dolazi spust, pa sam se malo ponadao boljem, ali tada pada mrak. Sati su 10 do 9. U 9 sati na 157 km za danas i svežijoj temperaturi na 23 stepena nastavljam dalje približavajući se do velikog uspona ispred Čestobradice. Već polako se dan pretvara u noć. Čestobradica na 10 km odavde, a mi penjemo. Tad me zvala majka, brine se, kira se, ja sam rekao da sam u smeštaju Zaječar i ona misli da ću da dođem busem sutra. Da ću bolje da lažem nego žena da se sikira. Nakon Čestobradice nastavljam mračnim ulicama dok vozila lude oko mene. Stalno nešto šuška, ali adrenalin blokira strah. 526 sipo i dalje je nizbrdo. Prvi uspon na 538 km. To je trajalo kratko i dalje nastavljamo 30. Paraćin se vidi u daljini. Nakon mračnih puteva približavam se svojoj teritoriji. Konačno Paraćin. Jo, mnogo mi je lakše sad, stvarno. Na našem sam terenu. Jem sandvič kod nakon za Paraćin. Nastavljam dalje prema Ćupriji. Ćuprija prepuna baš. Novo šetalište. I Jagodina. Konačno. Nekih pola sata od Paraćina. Dobrodošli u opštinu Despotovac. Konačno. Ne pamtim da sam se ovako radovao ovom znaku. Još malo i kući sam, jao, hvala ti Bože. Teško ide, Boga mi. Nakon još par uspona, kučića i mrklog mraka. Nešto se nazire. Da li je to neki znak? Da, to je znak mog rodnog sela ili ti, medveđe. Tam nemoj ovo kuće da kidne na mene. Beži bre tamo. Poješće me kučići i na sam kraj. To je to. Elem, da kažemo neku finalnu reč. Nakon 600 km, 2 dana, više od 3000 metra uspona. Nije baš bilo 600 km, ali ajde zaokružit ćemo ga na 600. Desetine trenutaka kada sam mislio da je sve gotovo i još više trenutaka kada sam želeo da sve batalim i odustanem. Nemam neku veliku poruku, ni pametnu misao, samo znam da sam ovo uspešno uradio i ne, nije bilo prelepo, bilo je stvarno. Sada sedim kući i ne znam šta ću dalje, ali ako klikneš to crveno subscribe dugme, smislit ću nešto još luđe od ovoga.